Četiri decenije su na sceni maltene širom bivše Jugoslavije. Na proleće su izdali novi album, a sa tim novim albumom sviraju i u Niškom Čairu. Grupa koja je i potekla iz Niša, Galija, već u petak svira pred Nišlijama. Njihov jedan od osnivača i frontmen, Nenad Milosavljević, Neša Galija sa nama u studiju. Dobrodošli u studiju Južne Bolje vas naša. Evo već sutra je koncert. Pa najavili ste da ćete svirati i stare hitove, to dobro poznate hitove koje snimate već decenijama, a najavili ste i ove sa novog albuma. Pa jesu li se ti novi već primili? Pa, uglavnom smo birali one pesme koje su spotovane, koje su već ušle u etar. Ova Nešto me goni je izašla kao singl pre jednog godinu dana kada smo najavljivali ovaj album. U Raju iznad oblaka je spotovan pre nekih dva meseca i više smo pustili. I sada je treći spot, da smo ponovo spot, izbacili spot Nešto me goni kao spot. I pre nekih nedelju dana izašao i Kad bi ti otišla iz ovog grada na stihove Matije Bećkovića. To je kao treći spot. Mi planiramo da uradimo bar ceo album. Jer ovaj album smatramo da bi trebao da bude ispotovan, ekranizovan, kako bih rekao. Tako da, kada se koncerta tiče, u stvari samo one pesme koje su već na neki način se proverile ili su na neki način ušle u javnost, one se jednostavno sviraju. Sve one druge ne. To je pravilo, u stvari, ne pravilo kuće, nego pravilo posla, u stvari. Jer je besmisleno svirati neke nove pesme, a da još nisu ušle u narod. Jer ipak je to na kraju krajeva koncert. Tako je bilo u Beogradu, pretpostavljam. Potpuno isto. Kako je reagovala publika? Bilo je jako, jako emotivan koncert. Baš emotivan koncert. Jer te neke pesme koje smo izvukli iz Naftalina, to su zapravo jako dobre stvari koje su jednostavno iz nekog razloga... Neko bi rekao da imate i zaboravljene pesme, da tako kažem. Pa da, rekao bih tako. Ali kad ih ljudi čuju, to je ono, onda wow, ukapiraju da ih znaju. Ovo je i, tako i dobra stvar. Još i malo obučemo novo delo i onda to deluje baš onako sjajno. Nama bar to nije problem, jer mi imamo jako dobru ekipu muzičara koji to baš onako vrlo vešto rade i onda to vidjet ćete, to je jedan ozbiljna, jedan praznik muzike, mislim, bar za mene. Ja se inače i tako i trudim kada radimo koncerte da oni budu pokriveni po svim segmentima, od teme šta, čime se bavimo tu noć, do onog zvuka svega što zapravo prati, neophodno prati jedan koncert. Ali volite da svirate u Nišu? Ja volim da sviram u Nišu, ali mi je najnezgodnije da sviram u Nišu. Zbog čega? Pa komšiluk je tu, kako ti kažem, ja ipak potičem odavde i sve ono što sam povukao i nosim sa sobom putujući svetom i tako dalje, to je sve Niš u stvari. Ja sve što radim u stvari odjekuje taj grad i to je sasvim prirodna stvar i ne mora o tome čak ni da se priča, svako normalan to osjeća. Znači, mislim da je najveća prednost u stvari kada dođeš, recimo kad te sretne prijatelj u Beogradu i kaže kad si došao. A ja već 35 godina tamo živim. Tako, mislim, govorim o tome da u stvari ta emocija, ta topla emocija tog juga u stvari je nešto što čovjek kao umetnik uopšte kao ličnost nosiš sa sobom. Evo, osim toga, pričali smo malo pre emisije o nekom prostoru za svirke ovde u Nišu, to se uvek otvara kao tema, evo ovaj koncert je u Hali Čair. Vi ste čuli da će od mene malo pre da će i muzička dvorana da se napravi u Nišu. Treba takav jedan prostor ovde ovom pa, gradu? To je trebalo davno da se radi. Ja sam uvek slušao neke priče koje su bile malo sumanute u smislu da su bile preambiciozne, poput recimo pravljanja opere, neka priča koja je pravljao, jer to je meni bilo previše preambiciozno, možda je to bila želja pojedinaca sa akademije i tako dalje, jer bi tada akademija verovatno i zaživala, imala bi neku veću specifičnu težinu, ali to nikakve veze nema sa proizvodnjom opere. To je nešto što morate da imate, počev od budžeta do svih ostalih segmenata koji su neophodni da bi se to valjano uradilo. Što se tiče koncertnih dvorana, Niš odavno treba da ima koncertnu dvoranu iz prostog razloga, zato što mi nemamo recimo dvoranu između na primjer Hale Čair i Doma vojske. Govorimo o letnjim, o zimskim uslovima, letnjim ok, imamo Nišku tvrđavu koja prima nekih, ovako kad se stoji, ja mislim da može da se nagura nekih 3000 ljudi i tako dalje. Ali je ipak to prostor koji je mnogo prijatniji da se sedi, jer ceo ambijent nekako nalaže da se to tako
da tako bude. Ako ćemo poštovati sve ono od estetike, zvuka i sve ono što zapravo podrazumeva jedan prostor. Niš u stvari nema, kada malo bolje porazmislite, nema neku koncertnu dvoranu, onako da kažete da je koncertna dvorana, da ima nekakav reprezentativni karakter. Hala nije za to, realno. Hala je za sport. I vrlo je teško svirati u hali, jer tu imate problem kako disciplinovati zvuk u vremenu reverberacije, koji je potpuno normalan u jednim takvim halama, koji je čak i poželjan za kad je sportska hala u pitanju. Jasne. Tako da, mislim da je to odavno trebalo da se uradi i raduje me iz prostora. Valjda ćemo još raditi kad se završi. Pa to sam mislim htjela da vas pitam, evo možda neki sljedeći album ili ovo poslednji. U toj dvorani, da li to? U toj dvorani upravo da bude neki promo koncert. Pa ima li takvih planova? Pa, mi imamo jako puno planova, što je za neverovati kad uzmete u obzir godine, kad obično ljudi u ovim godinama razmišljaju o penziji. Jel? Ali mi, Boga mi... Ali vi ste lepo rekli nešto me goni. Nešto me goni, da, da se nosim. Da. Da. Imamo, naravno, pogotovo grupa koja ima toliko materijala i toliko smo kvalitativno radili, imamo puno toga da kažemo čak i sa starim pesmama. Jel imate gomilu... To sam bih htjela da vas pitam od prve plovidbe, preko saradnje sa mnogim muzičarima koji su prošli kroz Galiju, preko stihova uz koje ste pisali pesme, od saradnje sa Kanjevcem pa sve do danas. U što je grupa Galija evoluirala? U ono što se zove odrastanje. Od samih početaka i onih maštanja kao klinac do zrelog čovjeka od 65 godina. Svaki čovjek se menja i ako se bavi sobom i trudi se da bude sve bolji, to je u stvari Galija. Zato je toliko saradnika, zato je toliko, nije tu samo u pitanju Radovan Kanjac, vam je jedan Bata Zlatković koji je fantastičan kompozitor i on je stvarno, radeći u Galiji, izbacio nekoliko sjajnih hitova koji mi dan danas sviramo, koji su postali evergreen. Tu je Peca koji je standardno od samog početka i tako je. Tu su gomila pesnika, ja sam na kraju počeo pisanje muzike na stihove pesnika. Oni koji znaju, prva moja poznata pesma je bila U poznu jesen Vojislava Ilića. I to je baš i bilo zanimljivo svim ovim novinarima u Beogradu kada su razmišljali o jednom nekom Neši iz Niša koji peva na stihove poznatih pesnika. Ali ja smatram da poezija treba da se peva, da imam neuporedivo veću kinetičku energiju, kako bih rekao. Mnogo je snažnije kad je otpevate i to je prednost onih koji pevaju u odnosu od onih koji samo besede. Jer je to neko novo vreme koje diktira nekakva, da kažem, nove medije. Pa je samim tim i takva reprezentacija poezije u stvari neuporedivo ubojitija. Tako da, u stvari, cela ta poetičnost Galije zapravo se bazira na ozbiljnim stihovima i vrlo kompleksnoj muzici, koja uopšte se ne sastoji prvog dela, drugog dela, nego tu ima nekoliko višedelnih pesama. Vrlo često ulazite u nekakve simfonijske pasaže, vrlo često ulazite u neke vrlo moderne priče, kao što je slučaj sa ovim albumom, gde je produkcija tako urađena da ima dosta dodirnih tačaka sa ovim savremenim tendencijama koje se javljaju, pa i na kraju čitom svetu. S tom razlikom što smo mi to sve ugrađivali u našu rupu. Imate i pregršt društveno angažovanih pesama. Naravno, zato što svako vreme... Da podsjetimo na neke od njih. Da, pa, može i Pravoslavlja, na primjer, pa onda Brioni, pa Nadrini Ćuprija, pa tako dalje. To su pesme koje su trebale da probude nekakvu svest. Ja sam bio optimista u toj priči. Verovao sam da umetnik može bar da pokuša, odnosno da pokuša svakako, ali mislio sam da može i dalje od toga. Ali nije. Jer, kako ti kažem, ono što govoriš, u stvari ti očekuješ da ljudi to razumeju i da shvataju šta ti hoćeš da kažeš. Da li je publika shvatila vaše pesme na pravi način? Gomilu ne. Naprimjer, Pravoslavlje, naišli smo na veliki problem, gomila njih su se vređali, kao shvatili su to da vređa njihovo versko ubeđenja.
kao da ne kapiraju da se verska ubeđenja stiču rođenjem i da niko od nas to nije birao, je li tako? Kao da ne shvataju da vera treba da probudi ono najbolje u čoveku, da ga učini boljim. I sve jedno je da li si ti pravoslavac, musliman, katolik, to je potpuno sve jedno. To je samo ok, rodio si se tu i to je ništa više od toga. To je kulturološka stvar i to što ja pevam pravoslavlje, to je samo zato što sam odavde, zato što sam pravoslavac, ali to isto može da uradi i onaj isti sa one strane druge vere, da isto tako sa puno ljubavi, na kraju kraja ta pesma se uopšte i ne odnosi na veru kao takvu, nego upravo na te ljudske kategorije koje, na koje se pozivamo kada je vera u pitanju, kada kažemo pa i opet smo dodirnuli tu temu, na primjer sa ovom pesmom U raju iza oblaka, na primjer kada uzmete da zaista vera treba da probudi sve najbolje u čoveku, a u ime vere se ozbiljno zvesta rade i dan danas, da. I onda se postavlja pitanje ima li nekog uopšte u raju? Da li je to neko pusto mesto? Da li je iko zaslužio da ode u raj? Znaš, kad sve to uzmeš i tu oholost i, koja se nas nekako okupirala u ovim današnjim vremenima, kao da nemamo snage da budemo ljudi. Znaš, mislim, to je ono što ja primećujem kao umjetnik i to je naravno rečeno u svim tim stvaralaštvima od 40 godina pre pa i danas. Vi ste 2016. obeležili 40 godina. Tako je. Isto ste imali koncerte. Sad ste prešli tu cifru od 40. Imali ste te razne faze, već ste pominjali da ste sazrevali godinama. Pa koji su neki najsvetliji trenuci, a koji su najmračniji po vama? Najmračni trenuci su počeću od toga kada dođe do potpune medijske zablude, kada iz nekog razloga se nešto protumači na način koji nikakve veze nema sa umjetnošću ili sa namerama. To znači da ljudi nisu se nešto bavili tobom i nije ih ni briga bila šta ti u stvari, šta je tebi u stvari osjećaj. Ok, nemaju vremena se bavi, to nije tako strašno. Najlepši trenuci su oni trenuci kada napraviš hack trick, kada kao ovaj album, kada potrošiš 5 godine strepeći da li ćeš uraditi nešto pametno i da li ćeš opravdati razlog zašto si uopšte ušao u pisanje nekog novog projekta, nekih novih pesama. Kada se to, dokle god to traje, ti u stvari ne znaš na šta će to da je. Ti se nabijaš to nekom pozitivnom energijom, veruješ naravno da će to biti dobro, ali tek kada se završi to i tek kad počneš i one ostale elemente koje podrazumijeva, na primjer, spotova, rad na spotovima, ti zapravo shvatiš, već imaš neku izvesniju sliku i onda mogu sad slobodno da kažem da sam vrlo srećan što sam po ko zna koji put napravio nešto što mislim da nisam izneverio sebe. Odlično. Da se osvrnemo malo i na vašu političku karijeru. Samo izvolite. Vi ste bili i poslanik u Narodnoj skupštini. Pa mislim, kao što se sve pogrešno razume, tako i ovo. Ono ću vam reći. Prvo, tamo oni u poslaničkim klupama sede verovatno jedva 5% političara. Svi su ostali ljudi iz nekakvih odličnih različitih profesija. Samo je poenta u tome što se kroz politiku artikuliše problematika kojom se ti vi bavite. Moja tema je bila intelektualna svojina. Ja sam se isključivo samo bavio tim i mene sve ostale teme, prvo ne razumem se u njih i niti me zanimaju, pa na samom... Možda bi tako i trebalo da funkcioniš u stvari u parlamentu. Ja sam tako razumeo stvari. Ja čak i po imanje pripadnosti prema partijama ja posmatram kao jednu ideju. A šta ljudi rade, to je potpuno druga stvar. To je stvar moralnih postulata, principa i to nema nikakve veze sa idejom. Ja se obraćam samo ideji i rukovodim se tome. Ja lično mislim da je to način kako se pripada nečemu, pa i politici na kraju kraja, ako se to zove uopšte politika. Ja zato i kažem da se ja ne bavim politikom, jer zaista ne mislim da se bavim politikom. To znači da neko ozbiljno degradira politiku kao takvu, jer politika je mnogo ozbiljnija stvar. Ona pre svega, da objasnimo gledaocima, ona služi da organizuje jedno društvo. Od kriminalca do genijalca, kako je kažem. Znači, svi moraju biti organizovani, kako god to, bilo šta god, i ko uspe da organizuje svoje društvo, to društvo je veliko društvo. To je suštinska teorija. Dakle, ja sam samo jedan šraf u toj priči koji se bavio intelektualnom svojinom, zato što smatram da je intelektualna svojina izuzetno važna za sve one koji odlaze iz ove zemlje. Zašto ti klinci
ti isti genijalci koji beleže neverovatne rezultate po čitavom svetu ne bi ostali u svoju zemlju i gradili svoju zemlju svojim znanjem i svojim optimizmom. Nego moraju na kraju, posle svih muka i svih snova, da na kraju zadovolje sebe tako što odu u neku nedođiju. Nema ništa protiv, neko i voli da ode i tako dalje. Ali isto tako se to i u umjetnosti osjeća. Zašto ne bismo bili mnogo veći i poštovani umjetnici, a ne bili na začelju važnosti? Naravno da sam ja to sve napustio jer sam shvatio da je to tema koja nije na dnevnom redu. Kako je bilo tamo? Bilo lobiranja, bilo nekih pritisaka? Bilo je svega, naravno, i kao što se to radi, ali sva sreća što je moja tema bila toliko van njih da sam ja bio realno. Bilo mi nevažno. Bio sam nevažan, tačnije. Potpuno nevažan i onda zato sam i isključio se, jer to je po meni, to je tema koja će verovatno doći na dnevni red kada se neke po njih važnije stvari proreže. Dobro, kad smo već kod toga da je bilo svačega pritisaka, evo, vi ste bili svedok toga da i u umetnosti, u muzici ima cenzure, je li tako? Naravno. Pa kako to komentarišete? Kako komentarišete ovu pojavu? Evo i ovih dana smo imali u žiži javnosti je bila uklanjanje Koraksovih karikatura iz Lazarevačke biblioteke. Recimo. Pa mislim, imalo je mnogo gluposti, aj tako da kažem, jer to jesu gluposti u stvari. Kultura je, s jedne strane, samo govori o tome da kultura ipak nije baš nevažna stvar. Čim se neko nje plaši, to znači da ima razloga zašto se plaši. Čim je cenzuriše, to znači da postoji neki razlog zašto je to tako. Ne mislim u ispravnom smislu, nego da postoji nekakav strah, da neko nešto govori što baš neko ne želi da se čuje i tako dalje i tako dalje. To više govori o slabosti same vlasti kao takve. Pre bih rekao tako, mislim, meni to tako liči. Može da bude, i to je sasvim jedna deseta stvar, tu postoji vrlo često, zato što imamo, čak meni i to liči na ovo što ću sad reći, a to je, mi imamo dosta loše novinarstvo u našoj zemlji, kada govorim, i oni dosta proizvoljno i odokativno procenjuju i govore o drugima, bez ikakve odgovornosti, bez ikakve, kako da kažem, cenzure njih samih i tako dalje. I vrlo često sam bio svedok da su... Mislim, bez poštovanja kodeksa. Tako da, to ne postoji, to je odavno nestalo. Tako da, naš najveći strah je da počnemo da bežimo od medija zato što nemam pojma šta će mu pasti na pamet da napiše, razumeš? I onda, stvarno sam bio svedok mnogih događaja gde potpuno pričaju ljudi da to ne da nema veze sa istinom, nego to prosto neka priča izmislio je čovjek. Kao, sve strašno me podsjećalo da, kao da neko piše roman pa želi da napravi spektakulističku scenu i onda mu je važno samo uzme nekog lika iz javnosti i on je samo glavna ličnost romana, ali to nema veze sa njegovim životom i sa njegovim događajem. I mislim da i to možemo uzeti u obzir, tako da u stvari čovjek prosto treba biti strašno oprezan kad donosi bilo kakav sud o bilo čemu. Jasno. Eto, da se vratimo ponovo na koncert. Da. Imate li neku poruku evo za gledaoce pre, jer sutra već treba da dođu da napune halu Čajer? Pa, meni, pa da završimo time emisiju. Pa meni je bilo drago temama da dođu, prosto mislim, znam da će doći, meni je uvijek bio lep koncert u Nišu. Pogotovo što Niš ima neku vatru u sebi, kako bih rekao. I taj koncert ima možda nekakav emotivni naboj koji odzvanja iz nekakve prošlosti, znaš. Mislim, svaki put kad stanem na daske koje život znače, a Niš je u pitanju, ja se odmah setim onih snova pre 50 godina kada sam gulio onu jadnu gitaru, mučio je, učeći i sanjajući da ću jednog dana biti neko. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam. Ja sam Vesna Milić, a vi ste gledali emisiju 15 minuta.